Dragi naši, dobar dan. Predstavljamo vam video recept za oblande sa plazma keksom i menaš čokoladom. Slijedi video recept, uživajte. Jednu polovinu margarina i malo mlijeka ćemo otopiti. U to dodajemo šećer. Tačne mere možete pronaći na našem sajtu receptimilicamihajlović.com, odnosno link za pisani recept možete pronaći ispod ovog videa. Na tihoj vatri smo otopili margarin i navedene sastojke, a zatim smo dodali i čokoladu. Koristite što kvalitetnije sastojke možete da pronađete jer će to nemerljivo poboljšati ukus vašeg kolača. Nemojte na tome da štedite, bolje napraviti. Ovo je recept za kvalitetnih pola pakovanja oblanda. Ako hoćete da vam ispadne više, vi ovo možete da razmažete i na cele oblande, ali ja mislim da je bolje napraviti uvek manje, a da to bude kremasto, kvalitetno i jako ukusno, nego više na oko, po ukusu da to ne bude baš tako. Tako da bolje napraviti i pola mere kao što je ova, ali da svaki zalogaj bude fenomenalan, nego da pokušate da ovo razvučete na veću količinu i da stavite neke jeftinije sastojke, verujte, to neće biti to. Napravili smo i drugi fil od kisele pavlake, plazme i šećera i druge polovine margarina i sada naizmenično mažemo beli i crni fil po pola. Vidite koliko fila ima, zaista su prilično bogate. Evo, ovaj crni fil se već malo ohladio, nanesite slobodno ovako pa onda rukama oblikujte. Ali najbolje je da požurite i da stavite dok je još uvek vreo fil, da bi mogao lepo da se razmaže. Sada ćemo staviti i drugu polovinu belog fila. I poslednji list oblande posle toga na vrh. Ovo je jedan od kolača koje možete napraviti za predstojeće slave i neke druge događaje. Nadamo se da vam se dopao ovaj video recept. Puno pozdrava od Milice i Mire. Prijatno!